kao što kažem malo pre, kao da je juče bilo, evo, 31 godina. A bili smo prošle godine na... Bilo je 30 godina. Kako da je prošlo mjesec dana. Kao da je prošlo mjesec dana, evo, došli smo da to beležimo i 31 godišnjicu. Kakav je sad osjećaj? Sve više, vreme sve brže prolazi. 30 godina je dosta. 31. A sad je 31. Pa, sad je kao jedna, posle filma. Tako da baš i nije, za mene baš i nije ovaj prijatno, jer su ovaj vratilo se, on kao da se ponovo vratio među žive, na neki način jeste, ali mislim, za mene je to malo onako i bolno i ima svega, pomešanja se osjećanja. Jeste vi doleteli? Da. Kada? Pa ima jedno desetak dana. Desetak dana. Da. E, kažete mi, kako je tamo, vlada tamo je euforija za filmom, da, se to naši pobudilo, ljudi su, da, da. Svi, nema, ja ne znam nikog naše koji nije pogledao film, da li na YouTube-u, da li ovde kad je bio, pogotovo ove godine, jako puno ljudi je dolazilo u posao. Tako da su, mislim, komentari super, svi su se isplakali, svi su, mislim... Kako vam je sin? Pa sin je dobro, ovaj, on nije vakcinisan i nisu dopustili da izađe iz zemlje. Znači, posle nije Kanada... mogao, ni prošle godine nije mogao da dođe ni ove? Ne. Radi na tome da... Pa čekamo da se skinu te, da možda izađe iz zemlje, inače... Znači on je izričito protiv toga da... Ne pa da mu napravim, čak ne da se uradi ni PCR test. I trebalo se, ove godine je bila neka linija preko Istanbula da ovaj... da može da se ide, međutim oni su uveli ponovo, tako da je on odustao, on kaže neću. A kako se osjeća, premda ne može da bude u ovim momentima koji su ono ključni, bukvalno eto i film prošle godine, premijera, i evo sad ovo, kako je mu teško? Pa hvala Bogu da mu je teško. Samo da vam kažem, on ovaj, još uvijek nije pogledao film. Još uvijek nije pogledao film? Ne. I... ne znam šta da kažem, ja sam ga pitala, on kaže ovaj... Šta hoćeš da ti kažem? Ja kažem, pa reci. Kaže, nisam gledao film. Uostalom, on kaže, niko me nije ni kontaktirao da priča sa mnom o bilo čemu što se tiče filma, to je jedan, a drugo, on kaže, pogledao sam par kadrova, a više nisam mogao, a one koje interesuje, da li mi se sviđa ili ne sviđa, neka sami odluče da li je to dobro ili ne. Eto, da, to mi je rekao da kažem. Toliko, da. Yes. Dobro, da li ćete ga vi navesti da pogleda na kraju ipak? Da ćete uspjeti pa, da ga govoriti? Nije on više dete, on je dečko, čovjek 45 godina, ja ne želim ništa da ga ja usmeravam negde, trebao bi sam da neke, verovatno mu teško pada i to ne može da... Vi mislite da je upravo to razlog da se plaši? Pa ne znam šta je, ali tako mi je rekao glavno, ali verovatno da jest. Mislim, jer čim nije hteo da ja sam ga gledala jedno stotinu puta i on vidi da ja gledam, on samo prođe i... E sad moram da vas pitam, evo, dosta se polemisalo u medijima, pevačica Zorica Marković, možda ste vidjeli one informacije da je pričala da je pesma bila namenjena njoj, šta će mi život bez tebe, dragi, da je ona družila se sa Tomom, je li to istina? Mnogi govore da nije istina. Ja, dobar dan, ja koliko znam, to nije tako, koliko ja znam, da li je nešto bilo pre mene, to ne mogu da komentarišem, možda jest, ali... Ta pesma je, šta će mi život, napisana mnogo ranije, pre nego on što je ikad poznavao Zoricu, još dok je Silvanini početci, znači po vremenu, ja ne bih rekla, ali mislim, ne mogu da kažem ni jedno ni drugo, ne znam. I evo, šta su sljedeći planovi, evo, danas smo obeležili 31. godinu, serija se sprema, to koliko znamo. Pa čula sam, još ništa nisam dobila nikakve informacije o seriji, vidjet ćemo, nemam pojma. Da li će biti Bjelogrlić danas ovde? Ni to ne znam. Ja mislim da je on, koliko sam ja se čula sa njim, da mi je rekao da ima koronu. E sad, da li je to... Ste vi u kontaktu konstantno sa njim? Pa nisam konstantno, ali čujemo se možda šta ja znam, jednom u 2-3 meseca i tako, porukama i ovo, ali nisam, sad kad sam došla, javila mu se, pitala sam je li u Beogradu, on kaže da, ali imam koronu i ne verujem da do nedelje neće moći nigde dalje, ozdravi ili nije, ne znam. Milan Marić? Nisam u kontaktu sa njima, to je druga... Znači malo je prošla ta euforija sada već nakon svega? Pa jeste, mislim, nemam ja šta da tražim sa glumcima i sve, to je... Oni su odradili svoj posao, njima svaka čast, ali kontakte neke ja... Ili imate vi neke benefite od filma na kraju krajeva? Ne znam, to ćemo tek da vidimo. Ništa, ne znam, za sada nema ništa. Hvala vam puno. E, čao.
izvinjam se, možete da se nam tu, vi ostanite tako nisko dole, a ti izvini pređi ovdje sam, da bi imao u kadru i pomoći. Sekund.